U ovom trenutku je zaista suvišno pitati vas kako ste, ali kako je vaša porodica i kako ste vi nastavili život posle ove tragedije. I da pomenemo samo da ste u tužilaštvu, da ste se priključili krivičnom gonjenju osumnjičenih. Fizički život jesmo nastavili, ali nam se život gasi. Firma koja nam postoji 12 godina sa stalnim rastom je u fazi zatvaranja. Ćerka koja je postala doktor stomatologije 15. februara i dobila diplomu za svoj trud i rad, nije htela da preuzme diplomu doktorsku. Znači, kako živimo? Živimo, idemo po zemlji, hodamo. A da li se ovo zove život? Pa, možemo ga nazvati. Možda će biti bolje vremenom. Tu ga sigurno neće proći. Mislio sam da su suze prestale, ali nisu i danas ih je bilo. Nekad nešto vidite, nečega se setite, tako da ovakav način života ne bi poželeo nikome. Nisu ubili jednu osobu, jednog čoveka, ubili su mnogo ljudi oko njega, čitave porodice, čitave klubove, čitavu jednu ideju da je nešto dobro i da nešto treba da postoji na ovoj zemlji. Ali tu smo još uvek prisutni. I svako sećanje na njega me gura da čak dođem i na televiziju i da pričam sa novinarima i da dajem izjave. Jer on je taj bio, koji njegov trener kaže, on odustane u jednom trenutku, a onda se vrati još jači. Tako da, evo, vraćam vam se još jači. Sin me trenira iako nije živ. Trenira moju izdržljivost, moje strpljenje, moju životnu energiju, tako da još uvek je on jako prisutan. Koji je vaš sada glavni cilj? Pa vidite, glavni cilj je prikazati njega u onom svetlu u kom je bio. Nastaviti sa životom. Svi kažu moraš da živiš, imaš ćerku 26 godina koja je doktorka, nastavi. Ja svima kažem, ja ne moram ništa, ja bi trebalo da nastavim da živim, da budem normalan i koliko toliko da vodim taj život normalnim. E sad, mi smo sa podneblja gde smo bili gaženi, ubijani vekovima. Da li se nešto stvorilo u nama da je ojačalo taj materijal i psihički i fizički, da čak i ovakve tragedije možemo da prevaziđemo i da nastavimo dalje? A ako postoji narod u svetu koji je bio mučen od strane raznih osvajača, otimana deca, nefer ponašanje prema našem narodu je stvorilo ono što smo mi danas. Stvorilo je tog Stefana koji se borio na svetskom nivou uvijek protiv nekih jačih protivnika. Prvo svetsko prvenstvo je ušao u kavez sa Englezom koji je bio teži 25 kg od njega, jer u kategoriji u kojoj se on borio nije bilo mesta. Ali opet vam kaže, to je taj srpski gen koji je spreman za borbu, pa čak i ako idete protiv jačeg od sebe. Je li vam se nekada požalio da mu neko prijeti, da se ne osjeća bezbedno? Za sam incident znamo od pre skoro 3 godine. Tad je došao, imao je i hematome i modrice. Možete da nam razjasnite šta se tačno tog dana desilo kada govorimo o tom incidentu? Pa bili su na nekom rođendanu kod neke drugarice. Otišao je sa drugarom iz osnovne škole, sa njim i porastao. Sad kažete prijatelj, može da bude neko koga znate mesec dana. Znači, odlazi sa drugarom iz osnovne škole. Taj drugar se praktično zakačio sa njih petoricom, ne sa petoricom, sa Daničićem ili Gačevićem, ne znam sa kojim od njih dvojice, izlaze ispred i njih petorica prebijaju Stefanovog drugara. Kad vidite pet na jednoga, pa čak i da ne poznajete osobu, prići ćete da pomognete. A kamoli ako ste zajedno odrasli, Stefan je stao na stranu svog drugara. Rekao im je mangupi, šta uradiste sa njim? I kažu, sad ćemo i tebe. Krenuli su petorica na njega, jedan ga je udario i pobegao, ostala su četvorica da se bore sa mojim Stefanom. Bio je u treningu daleko od ovoga, sad je mnogo spremniji bio. I on je tad izašao na kraj sa njih četvoricom. Jednom je polomio vilicu,
Danilo imao 14 kopči, Stefanov drugar, bili su na urgentnom centru, čak imao i problem sa levim okom, bio je bačen i u Savu nakon prebijanja. Moj Stefan je bio na urgentnom centru i njih četvorica su bili na urgentnom centru. I to je tuča, nije dečija, ali se desila jedna tuča sa dosta povređenih dečaka. To je bio povod. Za ostale situacije on je krio od nas. Nije hteo da nas sikira ni njega, ni moju suprugu, ni mene. On je krio da li se nešto dešavalo. Tek sad kad se ovo desilo, došli smo do saznanja da su u par navrata ga nešto jurili, tražili, jednom su mu gađali auto. Isti ti ljudi. Isti ti ljudi, da. Ali on je to krio. Jednostavno nije hteo da pokaže slabosti i da kaže treba mi pomoć da rešim nešto. Proći će vreme, proći će u zaborav. Desilo se nešto ružno, ali ne strašno. Mislim, tuča ima dan danas po Beogradu. Ja ne znam koliko se njih desi, ali nijedna ne završava time da nekoga juriš 2,5-3 godine i nakon toga pokušavaš da mu oduzme život i to i uradiš. U tužilaštvu ste rekli, citiraću, da se vaš sin vama zarekao da nikada van ringa neće upotrebljavati borilačke veštine. Jeste, od kad je počeo da se takmiči i od kad je obukao dres reprezentacije, on, mislim, zarekao se. On je došao kući i rekao, ja više nikad na ulici neću upotrebiti moje ruke. Ja sam reprezentativac Srbije, ja nisam više običan čovek, pa samim tim ne mogu tako ni da se ponašam. Zamislite kako bi bilo da izađe u novinama reprezentativac Srbije u MMA prebio nekoga na ulici. Samim tim bi bio i kraj njegove karijere, a jako je voleo taj sport. Tako da on sigurno je pokušavao da izbegne i znam da je pokušavao i ne to da je pokušavao, gde je desilo se jednom da je video neku tuču na ulici pa je stao između dva momka i rekao nemojte momci tako, dođite u salu, dođite da znate šta radite, a ne da, znači nemojte to da radite nekontrolisano. Čak je neke tuče i probleme koje je video na ulici razdvajao da to ne ode dalje. O čemu ste poslednji put pričali? Poslednji put ja sam želeo da on malo proputuje svetom. Živeo sam u Italiji, imali smo radne papire u Italiji, on ih je još uvek imao, bio je rođen u Milanu. Iako je on dobro, idi malo do Italije, vidi šta se tamo dešava, nauči jedan strani jezik. Pošto je rođen u Italiji, imao je 22 godine boravka, čak je mogao italijanski pasoš da dobije državljanstvo, imao je sve uslove za to. Znaš, ćale, ovdje je moj život, ja volim Beograd, ja sam ovdje porastao, ja... I to zadnje veče, supruga i ja sedimo sa njim i ja mu kažem, dobro, kad ćeš da ideš? Bilo je 15. januara, 1. februara, 15. februara i onda se ovo desilo. Ja kad sam odlazio 96. za Italiju, bilo je, šta ćeš tamo, ima i ovdje da se jede. Da, uvek je Srbija bila poznata po hrani, uvek je bilo toga kod nas. Ali dođi do nekog sledećeg nivoa kulture, da možeš da kažeš da, živeo sam tamo, tamo je kafa ovakva, espresso je drugačiji ili se doručkuje se brioš i kapućino, a ne pet jaja sa slaninom. Znači, prođi malo pa od svega toga izaberi šta tebi odgovara u životu. Izašao je veseo, nasmejan, došao mu je drugar, isto iz osnovne škole, budući stomatolog. Oko njega su sve bila dobra deca. Čak i ovaj koji je bio pretučen na Adi Ciganli, on je farmaceut, u stvari četvrta godina farmaceutskog fakulteta. I on je bio dobro dete. Bio je četvrta godina vanrednog ekonomskog fakulteta, nije mogao da trenira i da ide redovno. I njemu je bila blizu diploma ekonomskog fakulteta, ali to se prekinulo na ovaj način. Jel vas je... Izvinite zbog ove reakcije, ali prirodno, ovo je zaista strašno. Jel vas je u nekom trenutku nakon tragedije kontaktirao bilo koji član porodice osumnjičenih za ovaj zločin? Jeste majka od Gačevića. Šta vam je rekla? I kada se to desilo? Pa, to se desilo
Sad sam ja malo zaboravam nekih 4-5 dana posle samog događaja ili 7. Predstavila se, izjavila mi saučešće, ali je sve to bilo onako histerično. Supruga je sedela pored mene i čula je da neko kuka preko telefona. Čak ni ja u tom trenutku nisam razumeo ni kome zove. Ona se ne preziva Gačević isto kao i njen sin. Pa onda nisam ni shvatio kome zove. U tom trenutku supruga šta je, ko je sad nastradao, šta se desilo, uzima od mene telefon. Ona majka kaže, ja ću da dođem kod vas da vi mene ubijete. Moja supruga je odgovara, mi nismo ubice, nemojte džabe da dolazite i ne želimo da vas vidimo. To je jedini kontakt bio i taj kontakt čak nije po meni ni ljudski. Ne možete da zovete nekoga da histerišete, da ste u stresu, da plačete, da ako hoćete da izjavite saučešće, skupite hrabrosti, skupite snage i uradite to dostojanstveno. A naravno, od ljudi koji su nam počinili takvo zlo i ne želim da primim saučešće jer ne mogu da saučestvuju niti da osjećaju šta mi osjećam. Ali postojala je namera da to uradi, je sad što nije uradila to na način na koji bi možda trebalo, to je opet druga stvar, ali ne zameram je. I ona je pod stresom, sve su porodice pod stresom. Ja bih voleo čak i oni da se pojave na televiziji, da ispričaju njihovu stranu medalje, jer stalno pričamo o Stefanu kako je bio dobar, kako je bio sportista i jeste. Iako je nekad nešto napravio zadnje 2 godine, stvarno imam samo reči hvale prema njemu. Kao da se prosvetio, kao da je počeo da razmišlja ne samo na ovozemaljski način, nego i na duhovni način. A osnovao i neku fondaciju gde su skupili neki novac, jednoj romskoj porodici su zastaklili, stavili su prozore, nisu imali prozore, zamislite zimus. Čak i to nešto pokušao da uradi. Rekli ste ne zamerate porodici, odnosno članovima porodice osumnjičenih za ovaj svirep zločin. Kome zamerate? I da li nekome uopšte i zamerate? Pa da vam kažem, kome mogu da zamerim? Mogu da zamerim prvenstveno celom svetu. Evo šta se nama desilo 99. pre neki dan je bilo 25 zemalja je bombardovalo našu zemlju koja ima 7 miliona stanovnika. To se prenelo na omladinu jednim delom. Zameram to što recimo ništa nije urađeno ni fer ni sportski. 5 mladića prebija jednog farmaceuta. A onda nastavljaju da šire svoj bes, idu 5 mladića na jednog MMA borca, e tu je bilo tvrdo. A onda posle svega toga njih dvojica traže pravdu. Ili traže osvetu za nešto što su uradili nesportski i nefer. Znači, čitav sve to radi. Evo, sad imate Gazu, imate Ukrajinu. Šta očekujete od sveta koji se tako ponaša i koji primer daje mladima? Za kraj razgovora, jeste se sreli, jeste posjetili mladića koji je pokušao da pomogne Stefanu te noći koji je u teškom stanju? Mi smo ga posjetili, on se oporavio, izašao iz bolnice. Nije ni osjetio ubod noža, kao da su momci vežbali. Osetio je samo krv, izuzetno hrabar momak. Što se tiče Stefanovog kluba, oni su ga predložili da dobije orden hrabrosti. Bio je na suvozačevom mestu, tražio je od vozača da zaustavi auto, da izađe da pomogne momku u nevolji. Ima ćerkicu 4 godine, znači čak ni on je išao bez ograničenja šta on može da izgubi samo da nekome pomogne. Svaka mu čast, jako hrabar gest, učinio je to za mog sina, ali ja mislim da bi on to učinio i za bilo koga drugoga na ulici, ponaša se ljudski. Šta bi bila pravda u ovom trenutku? Pa vidite, zakoni su propisani, znači... Za vas lično?
Pa, opet vam kažem, zakoni postoje i Božji i državni, tako da svako će odgovarati po svojim delima. Imate 10 Božjih zapovesti, nemojte da ih se pridržavate, kazna će vas stići. Što se tiče pravosuđa i države, propisani su zakoni i svi će odgovarati i zakonski. Da li je gubitak naš veći nego što su propisane kazne? Verovatno jeste, ali to je tako i mi zakone da menjamo ne možemo. Hvala vam mnogo, gospodine.